Dobar dan i dobrodošli u našu malu kuhinju. Danas spremamo dve vrste ručka. Jedan je ovaj mediteranski makarone, a drugi je punjena paprika na jedan vrlo zanimljiv način. Pa hajde da počnemo. Od sastojaka će nam biti potrebno makarone, 2 glavice crnog luka, paprika babura, jedna ova mesnata šilja, zatim jedna tikvica, šargarepa, zelen lišće, čuvena somborka, paradajz, 1-2 čena belog luka, crveni pasulj, kukuruz, mleveno meso, kačkavalj i feta sir. Možemo koristiti i malo bosiljka i nekih suvih začina, a sve ćete to videti tokom pripreme. Pa hajde da počnemo. Papriku, crni i beli luk iseckajte sitno, a zeleni šargarepu izrendajte. Uzmite dublju posudu, pa na malo ulja zajedno prodinstajte crni i beli luk i zeleni šargarepu. Malo posolite, pa dodajte meso. Nastavite sa dinstanjem oko pola sata. Kada smo meso prodinstali do pola, dodat ćemo papriku, sve vrste zajedno i paradajz. Sada vratite na šporet i dinstajte ga još neko vreme dok se ova masa malo ne spusti. Papriku poređajte u pleh. Kada se ovo sve malo prodinstalo, dodajte začine. Suvi začin, crvenu tucanu papriku, alevu papriku, kurkumu, biber i još malo soli. Zatim dodajte tikvice, promešajte i vratite još malo da se dinsta na šporetu. Sada kada je ovo gotovo, trećinu prebacite, a ostalo ostavite ovde. Prebacili smo u 2 posude i u ovu gde ima više dodat ćemo pirinač. Kada ste promešali i kada se malo prohladilo, ovom smesom napunite paprike. Kada ste napunili papriku, zapušite je tikvicom. Poređajte crvenu papriku između gde ima mesta, isto tako i ovu somborku. Gledajte da bude otprilike ravnomerno raspoređeno i preko iseckajte još jedan paradajz, pa ga tako svuda pobacajte. Zatim nalijte vode, ali nemojte preterati, nego da onako paprike budu do pola u vodi, jer će tikvica i paprika i paradajz i svo ostalo povrće još pustiti vodu. Evo, nama je otišlo oko litar vode, sada ćemo pokriti folijom. Kada ste ovo uradili, papriku stavite da se peče u zagrejanu rernu na 160 stepeni oko 2 sata. Dok se paprika peče, ovarite testeninu. Sada u ovaj sos dodajte kukuruz, šećerac i crveni pasulj. Sve lepo promešajte, pa ostavite sa strane dok se makarone ne obare. Kada se testenina skuvala i kada ste je procedili, pomešajte je sa povrćem i mesom. I evo ga, makarone su gotove, pa pogledajte kako prelepo izgledaju. Sada ćemo sačekati još paprika da se ispeče, pa ćemo vam i nju snimiti. Nakon sat i po vremena u rerni, skinut ćemo foliju i vratiti da se paprika zapeče. Evo, i paprika je gotova. Sada ćemo je poslužiti i probati. Nadamo se da vam se ovaj video svideo. Ukoliko vam se svideo, obavezno ga lajkujte. Pišite nam i dalje šta biste voljeli da vam snimamo. Pa do narednog videa, ćao i prijatno!